Da li postoji prirodni lek da se izbaci kamen i žuči? To kamen je 38 mm. Naravno da postoji. Kamen žuči je holesterolskog poleka, znači porekla, znači stvrnuta masnoća, to se lako istopi i izbaci napolje, ali moraš prijatelj da pređeš na biljnu ishranu, da koristiš, mislim, samo ako pređeš na biljnu ishranu i izbaciš rafinisane proizvode, kafu, duvan, alkohol, to može da se očisti, ali ako koristiš još određene biljne preparate na bazi šarenog čkalja, kao što je čaj za detoksikaciju sa tinkturom jetra žuč i tinkturom detoks, tri puta dnevno i ujutru piješ sok za čišćenje jetre i žuči, očistiš creva, moraš da imaš najmanje 2 do 3 stolice dnevno, imaš formulu creva 1, imaš sve te formule u knjizi doktora Šulca, možeš sam da napraviš, a možeš i da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. To može da se očisti suludo, da ideš na operaciju, da ti vade žučnu kesu, to je suludo, da ti vade organ, vrlo bitan organ, da ti vade, ali ako si lenčuga, ne možeš da menjaš životne navike, onda nek ti vade. Znaš, samo ćeš posle imati velikih problema kad budeš jeo tu nezdravu hranu. Tako da, sam na tvojom mestu, ja bi očistio, imaš na sajtu zakonizdravlja.com knjigu koja se zove Petodnevni program čišćenja jetre i žuči, pročiti tu knjigu i živi po njoj.